Jako malo vremena je ostalo, Pavlo bio ortak, ortak ostao, iako to me koštalo. Nemoj nikada me pitaš kako sve je počelo, neka braće su se prerano susrela s kovčegom. Ulica uzima život, ništa kazna novčano, iz kože bi iskočio jer mnogo sam preskočio. Pičke sam uočio i sve što imam sročio sam isti. Svako dete iz geta samo na pare misli, ljudi većinom isti, zaviditi masa. Svako novo hapšenje, nova zatvorska kazna, ko da glava ti je prazna, ko da nisi prošao sranja razna. Svaka moja stvar je i više nego jasna, ja sam razočarani fan, razočaran u rep, razočaran u ljude, razočaran u svet. Ništa ili sve, vreme će da pokaže, lopovi pronađu plen uvek kad ga potraže. Ovakvi ne odlaze, ne umiru prirodnom smrću, hoćeš da me ubiješ, prvo napuni pucu.